Znači, tema današnje preskonferencije je, malo grubo zvuči, ali je tako, teror, pritisak, ucjene i pretnje od strane narodnog poslanika Srpske napredne stranke u Republičkom parlamentu doktora Vladice Dimitrova iz Dimitra. Sa ciljem da nasilnim metodama i sredstvima se prekompone lokalnom vlasti u Dimitrova, ali pre nego što konkretno kažem i što konkretno elaboriram pojedine elemente, obrazložim i ključim činjenice i dokaze, hoću samo da se predstavim i se znamo. Nebojša Ivanov sam ja, predsednik opštine Dimitrov, Zoran Petrov, zamenik predsednika opštine Dimitrov. Ja sam i lider Demokratske partije Bugara, Zoran Petrov je predsednik opštinskog odbora Zajedno za Srbiju i Siniša Radjelov, član opštinskog veća opštine Dimitrov i predsednik opštinskog odbora Demokratske stranke Srbije. Samo da vas posetim da mi je napravio uvod za dalju temu. Koalicijnu većinu u Skupštini opštine Dimitrovgrad i vlast čine od 25. aprila prošle godine 17 odbornika i struktura tih 17 odbornika je sledeća. 6 odbornika Demokratske partije Bugara, 5 odbornika Zajedno za Srbiju, 2 odbornika Demokratske stranke, 2 odbornika Demokratske stranke Srbije i 2 odbornika Srpske napredne stranke. Znači, to je ta struktura, a opoziciju čine 12 odbornika, znači Skupština opštine Dimitrovgrad ima 29 odbornika. Od tih 12 odbornika, 10 su SNS, sve bivši odbornici Demokratske stranke i 2 odbornika SPS koji ljudi nisu menjali partijovi dresove, partijske dresove. Povod za takvu jednu kampanju u cilju prekomponovane lokalne vlasti je Dragan Manče, predsednik Skupštine opštine Dimitrovgrad, u ponedeljak, znači to je pre 2 dana, koji je član i na predlog predsednika Skupštine opštine izabran na predlog Zajedno za Srbiju, u ponedeljak je prešao u Srpsku naprednu stranku. On je dugogodišnji član i Demokratske stranke Srbije, pa posle član Demokratske stranke, pa sada Zajedno za Srbiju i sada u ovim uslovima gde vjerojatno je najviše se isplati čovjek da bude u Srpsku naprednu stranku, on je postao član Srpske napredne stranke. I od pozicije predsjednika opštine, zvanično se opštine ponedeljak da on prelazi u Srpsku naprednu stranku, imao razgovore sa nekim u Beogradu, ne znam ništa sad da kažem, je neumjesno, ja volim kad kažem činjenice u tom delu. I to je bio okidač da počne kampanja za smenu lokalne vlasti, za prekomponovanje lokalne vlasti, za smenu lokalnog rukovodstva, izbor novog lokalnog rukovodstva i stvaranje nove koalicione većine. I pošto nemaju kapacitet, nemaju većinu, onda počinje nelegitimnim i nelegalnim sredstvima i metodama pritisak prema ostalim odbornicima. To traje i od samog početka, od maja ili od juna meseca, mesečno traje kao ciklus po 3-4 dana i počinje jedna kampanja nelegitimnim protivzakonitim metodima prema odbornicima koji čine koalicionu većinu da napuste svoje partije i da se priključe novo koalicionu većinu koja je da pređu se na sve i da se nam se na taj način na većinu. Tu kampanju vodi Vladica Dimitrov kao narodni poslanik Srpske napredne stranke i kontroverzni biznismen iz Pirota, pošto imam dosta krivične prijave za izjave koje dajem u tom delu, zbog toga se samo ugrađam nešto neću i ne smem da kažem. Kontroverzni biznismen iz Pirota i to se sastoji u sledeći način, zbog toga je na sam taj povod našu gledanju sve. Znači, juče, utorak, već od 1 sat počinje kampanja, gde u namjeri da pridobiju, pošto u cenama, pošto kupovinom, nisu mogli da pridobiju nijednog odbornika, onda počinje žešće metode, a te žešće metode se sastoje u sledećem, a samo najviše jedan primjer u tom delu, da su juče u 22 časa posetili jednog našeg odbornika, člana Demokratske partije Bugara, Vladica Dimitrov i kontroverzni biznismen iz Pirota, sa luksuznim džipom koji je vjerojatno ne znam sad prosto sigurno košta na oko 100.000 eura i gde su ga upozorili da Vladica Dimitrov nastupa po nalogu iz Beograda da mora da se smeni lokalno rukovodstvo, a kontroverzni biznismen nastupa po ovom ime države. Ne u svoje lično ime, nego vjerojatno država ga ovlastila da ili BIB spominje da to treba da se smeni lokalno rukovodstvo i da u tom delu se prekomponuje lokalna vlast.
Ja sam stvarno čovjek, on kaže, imam gostare, kaže, mi je mogu da vas prijavim, da prijavim policiju, kaže, molite, nemo da završimo. I drugi odbornik koji je član Srpske napredne stranke, do 1,5 su ga tražili džipovima da ga nađu, čovjek nije smio kući da dođe da ga spava, nego kad su rekli da otišli su ljudi za pilot, nema nikog, svi su otišli kući, on čovjek otišao kući da spava, bio u jedno selo, znači na vodi može se smijeti, to je istina u tom delu. I pošto cijela ta operacija, njihova operacija u Dimitrovgradu kao crne trojke počeka na svim prilazima Dimitrovgrada, odakle će Veroljub, poslanik srpske, odbornik srpske napredne stranke da dođu u Dimitrovgrad i oni da ga privedu, da mu objasne da je najbolje da on ipak se priključi na ovoj većini. I normalno to i su najavili, znači to je sad da oni će te noći dobiti još pet odbornika i danas u 9 sati oni moraju da imaju većinu, mora da se održi sednica po hitnom postupku, da se smeni predsjednik opštine Nebojša Ivanović, da se izabere novo rukovodstvo i to je zakon i to je nakon. I normalno to uznemirilo ne samo nas, to jest odbornike i nas kao rukovodstvo, to uznemirilo i ceo grad. I mi smo na našu sreću gde i mi kao lokalna samouprava učestvujemo ne relativno, nego super miran, organizovan grad gde nema nerada, gde nema nekih ekscesa koji u većem stepenu uznemiravaju javnost, gde javni red je solidan, gde i saobraćaj i sve ostalo je na redu koji će javno redu. Normalno to, normalno mi to je mala sredina, u pola sati je najbolja bez snega i sve se zna šta se dešavalo, to uznemiru ljudinja. Bukvalno sa zamjenikom smo bili bukvalno na ulicu do 1,15 do 2 dana ili stvarno osetili da imamo jedna stabilnost, mir i da umirimo ljudi. I to je to što se desilo i normalno to što se desilo mi sada kao Novi možemo da to prećutimo, da kažemo da to se više ne dešava i mi ne smemo da to komentarišemo i smemo, mi smo normalno jutros napravili jedan program i šta, kako da obavestimo sve nadležne institucije, da obavestimo javnost, da znamo šta i kako, na koji način. Jedan poslanik Srpske napredne stranke u Republičkom parlamentu koristi nelegitimna sredstva i to u društvu kontroverznog biznismena, što ja negde u Srbiji još nisam čuo da se dešava. Možda se negde dešavali, verovatno neko nije saopštio, niti su neki pravi razlog. Šta smo mi uradili? Mi smo jutros odmah razgovarali i pozvali našeg okruga da ga informišemo tome i mi smatramo da je naša Krivskog okruga kao predsednik države na teritoriji Krivskog okruga, da ga informišemo o svemu tome što koje sam iznao, sa našim ambicijama da se to ne zaustavi, nego da se on u svojoj aktivnosti informiše sve, gde treba da informiše i gde smo jasno izrazili našu poziciju da to je nedopustivo. Ja, zamjenik i Siniša, bili smo i kod načelnika odmah policijske stanice u Dimitrovgradu, kod njega, na stvari ne on kod nas, gde smo ga informisali o svim tim dešavanjima kao lokalno rukovodstvo i gde smo od njega zatražili da u sklopu aktivnosti Ministarstva unutrašnjih poslova i on kao policijska stanica i kao policijska uprava Pirot informišu po svojoj liniji sve o sistemu Ministarstva unutrašnjih poslova i policije šta se to desilo u Dimitrovgradu. Sada je na razmiram, nemam reći, čovjek rekao da ja sve sam imao na tom informaciju šta se dešava, čak sam imao jednu informaciju da je taj odbornik koga su uve čekali otet, ali posle 20 minuta se potvrdilo da nije to tako. Razgovarao sam ja lično sa narodnim poslanikom u Skupštini Srbije iz Pirotskog okruga, SNS, Radmila Kostić, gde sam o svemu tome informisao i gde sam od njega dosta se zatražio da informiše poslaničku klub Srpske napredne stranke, Republičkog parlamenta, da informiše rukovodstvo Republičkog parlamenta i da se zatraži u sklopu svog autoriteta, to ne se ne dešava, nego da se ceo taj slučaj izanalizira i da se izađe. Posle preskonferencije imamo razgovor sa konzulom Republike Bugarske u Nišu, čovjek nas čeka tu, što smo zakasnili, cilj nam je da ga i njega informišemo i u sklopu redovne aktivnosti koje ima konzulat Republike Bugarske u Srbiji, mi pobijemo iz Bugarske na njega, da on informiše u svom delu šta treba da informiše, šta se to dešava na Krivoj opštini Dimitrovgrad. Zakazali smo razgovor, imaše razgovor do petka sa delegacijom Evropske unije u Beogradu, gde hoćemo da
osnovno sa tim detaljima i nego ćemo da trenišemo u tom delu. Danas imamo konferenciju za medije tu, imamo poslovi izraz za televiziju Carinu, kao lokalu, predstavnih predstavnih netošnjih detaljno da obrazložimo. Informisali smo kabinet ministra unutrašnjih poslova, ja sam lično razgovarao, gde smo uzeli ovu izmenu do kraja radnog dana zvanično podnesemo ovu informaciju, ona se još obrađuje sa srednjim elementima. Uputit ćemo danas zahtev za policijsko obezbeđenje tih 17 odbornika, da li će policijsko upravo da to prihvati ili ne prihvati, ja se stvarno ne znam u tom delu. Dobio sam razumevanje iz kabineta ministra unutrašnjih poslova, pošto smo stvarili komunikaciju pružene humanitarne pomoći, ko ćemo na kraju prošle da nitu jedin probno, ali to odmah bih gledala 4 kamiona, to je preko 80-45.000 litara mineralne vode, gde su ljudi bili iznenađeni koji su stvarno tražili od nas informaciju u tom delu. Rekao sam za policijsko obezbeđenje, zahtev, uputit ćemo sutra, ne sutra, do 10 zahtev, imamo danas posle podne dva razgovora sa rukovodstvom poslaničkog kluba Srpske napredne stranke u Republičkom parlamentu, uputit ćemo sutra zahtev poslaničkog kluba SNS u parlamentu Republike Srbije, gde ćete organizirati ostavku mesnog poslanika Vladice Dimitrovića, to je nedopustivo ponašanje, nego vladu sad uklade s narodom poslanikom u svom TNP-u. I u svim tim informacijama, pogotovo prema Ministarstva unutrašnjih poslova, ta informacija je detaljna i mi ćemo odgovoriti, to smo danas izneli u razgovoru sa načelnikom policijske stanice u Dimitrovu, da preduzme preventivne mere na održavanju javnog reda i mira, to znači povećano prisustvo, ne znam koje su to, ali mi tako smatramo, smo tako predložili, pojačano prisustvo policije na ulicama, pojačano prisustvo patrola i kontrola ulaza i izlaza u Dimitrovu. To su otprilike, ne otprilike, nego sažet sve te tačne informacije u tom delu. Na kraju hoću da kažem, ja kao predstavnik da i za tu nekomu godinu i dva meseca, nekomu godinu i dva meseca, normalno kao svako lokalno rukovodstvo voli da kaže da smo uspešno radili, ali argumenti takvi kažu da smo uspešno radili. U tom delu je činjenica da mi kada smo došli 25. aprila smo nasledili dug od 180 miliona i kasu sa 202.000 na računu. Danas imamo vraćen dug 130 miliona i 50 miliona dug koji se je sudski spor za izgradnju ulice Balkanske i danas na računu opštine Dimitrovgrad imamo 50 miliona i sve obaveze prema korisnicima direktno i indirektno završavamo dnevno. Znači nema prima 45-20 dana, nego dnevno. Osnovni uzrok po meni je, ne samo politički osnovni uzrok po meni, mi kao lokalno rukovodstvo smo sprečili mnoge korupcijone praktike koje su vršene na području opštine Dimitrovgrad, dok tim korupcijama se vode zvanične istrage, ima krivične prijave za pojedine nema. Mnoge firme koje su na teret budžeta opštine Dimitrovgrad funkcionisali, bukvalno da se savale, smo eliminisali i ja u tome vidim tu pretnju za smenu lokalnog rukovodstva i normalno Dimitrovgrad koliko da je nerazvijen ili razvijen, ja uvijek kažem da ima potencijala i da u određenom stepenu je razvijen, postaje mesto izgradnje, evo sada se završava i koridor 10. Prema našim informacijama koje smo imali 18. aprila, gde smo učestvovali u razgovoru na 2.1. sledeće godine Republike Bugarske i Srbije treba da počne izgradnje gasovoda i za konektivne veze Niš granica. 2015. ili 16. ali najvratno 2015. prema ti informacija kada je nekako predstavnik ne raspolažen, pa mi smo učestvili u tim razgovorima, treba da počne rekonstrukcija pruge Niš Bugarska granica, tako na Dimitrovski je jedno interesantno mesto u svih tim delovima. Mi na granici raspolažemo sa 20 hektara super najkvalitetnog građevinskog zemljišta koje ga sada uređujemo i gde očekujemo od narednih meseci po dana usvojimo plan detaljne regulacije, koji je jedan složen proces, pošto učestvuju mnogi faktori u tom delu.